Da li ste čuli za OnlyFans? Da. Šta mislite o tome? Da li podržavate ili ne? Pa, iskreno vam kažem, podržavam svačije pravo na izbor. Ukoliko neko je slobodan sa sobom, svojim tijelom i želi da se eksponira na taj način, moj, ja aplaudiram samo naprijed. A vi? Totalno za. Ako neko to želi da radi, nek radi što hoće sa svojim tijelom, to je njegova odluka. Only fan? Da. Samo fan? Nisam čuo. Šta čuo? Pretplatnik sam. Da. Šta misliš o tome? Da li to podržavaš ili ne? Ne, to ne uopšte. A što? Previše je glupo i smatram da devojke ne treba to da rade da bi dobile pažnju. Jadno je. Jesam. Šta misliš o tome? Pa mislim da je to samo za devojke niskog morala.